nawet biorę ten z kratką na dole. Lako, a? Świadek robi. Stoi. Tu, jel? U suštini. Još ta jedna krivina, jel? Pa ima još, ali je... Mislim da je gore visor, ali... Aha, to nije ovaj kamen ovdje desno. A? To nije ovaj ovdje vršić, jel? Nije, ima još. Ja mislim, pak kilo. Dođe!
crnom. Ma da.